Eni, sve će ima osmeh od uha do uha. Bilo je prejako da ništa napravi. Da. Muškarci s brkovima i u šlapocima. Ljubomo nas je pas. Ja isto. Dobar dan. Dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli. Vi ste, sad nam se predstavite, ali samo na mikrofon. Uzmi mikrofon slobodno. Muška plesna skupina Hot Stuff. Imate li vi još plesnih tačaka? Da. Koliko? Znači, zaista, toliko ste lucidni. Toliko da neko kaže šta je to koreografija koju nismo nikad vidjeli, vjerovatno bi rekao za ovu da je to ta. A vi ste imali koreografiju? I meni se jako sviđa, na vama se vidi da se dobro zajebavate. To nam je bio i cilj, jer baš nismo neki plesači, nismo talentirani za ples. Ma, vi ste genijalci, napravili ste šovu, svaka vam čast. Treba li nama ovako nešto u emisiji koja ide... U emisiji koja ide u prime time u 8 sati, gledaju djece? Da, da, da! To je pitanje, treba li nama to? Pitanje, treba li nama i natpisi na stanovitim mjestima na gaćicama? Mislim, to je sve pitanje. Pa šta piše? Ma dobro, sad nema veze. Čekaj, 7, 9... 7, 9, 4, 7... Daj, približi se ženi da vidi. Tu je sad puno moralnih i odgojih. Sam piše. Nakit mi bor. Tako, to je za Božić. A, pa da, pa vidiš, normalno, za Božićno. Znači, ja sad stvarno dvojim... Me ja tu ne vidim ništa prosto. Ne, ovo je zabavno, ne mogu ja reći. On je najmlađi, nemojte mu zamjeriti skupinu. Da! Tako, brate, tako. E, to je sad druga stvar. Pa ja. SMB! Evo, sad smo razriješili sve moralne dileme. Ajmo, konačno, konačna odluka. Da, da. 3, 4, da! Hvala puno. Režirijem je bilo genijalno. Stvarno su cijenili nas fantastično. I publika je bila fenomenalna.